Mija, napravit ćemo sladoled. Još čokolade. Mleko. Gotovo. U zamrzivač. Sačekajmo. Sladoled. Wow. Previše je slatko. Ne možemo to jesti. Probat ćemo neki drugi sladoled. Probat ćemo ovaj. Tako je strašan. Previše je sladak. Wow. Ura! Kupit ćemo zdrav sladoled. Pare. Sladoled. Ko želi sladoled? Izaberite jedan. Mogu da napravim kakav god hoćeš. Dobar izbor. $1. Prijatno. Vaš sladoled. Uživajte. Hvala. Fuj. Pa ovo se ne jede. Igraj doh. Ajaj. Sladoled. Specijalni sladoled. Wow. Koliko košta? $1. Evo. Jak. To nije sladoled. Stani. Vidjet ćeš ti. To jeste sladoled, ali nije jestiv. To je sapun. Bi. Idemo. Gledaj. Pa to je stvarno sapun. Mi smo želele sladoled. Idemo, Mija, napravit ćemo same sladoled. Tamo je mango drvo. Kako da ga dohvatimo? Oj. Još uvek je rano. Mango je još zelen. Znam, banane. Joj. Ne, zakasnile smo. Lubenica. Najbolji sladoled. Uzmimo je. Ne, Mija, kotrljat ćemo je. Gde će ova lubenica? Stani! Uf. Oj. Ne možemo napraviti sada sladoled. Hvala. Drugari,
Sveže voće i bobice su bolje od sladoleda. Ćao, ćao!